sam gdje što je od njega da vam se razumije. Je moguće da ti to radiš, brzo da ostavljaš na mene. Da Bog da djecu ne vide u životu ako se pogleda bilo koji da vidi. Kunim ti se sad. Sad završam svaku priču. Znači, slobodno radiš što god hoćeš i to je to. Bez Nenade, bez svega. Jel može? Ne, ja ne može? Da, što? Da. Da, ja sam budala što sam to hteo izgledati. Ti gledaš drugog, druže, ja hoću da ti veriš, da ti hoću sve. Je moguće to? I ti onda meni kažeš kako ja neko gledam. Ja nemam šta da razgovaram s tobom. Nemam šta da razgovaram više s tobom. Nemam. Jel može tako? Ti se došao i počeš sam. Pa nema, nećemo više da pričemo. Može tako? Dogovoreno. A sad ti radi šta hoćeš. Može tako? Hvala. Kao što si radila i do sad. Hvala na dozvolu. Da. Veruj mi. Znaš koliko će ti biti žal zbog svega? Ja patetišem. Ja patetišem. Pa to je tvoja majka isto rekla. Se čuo s mojom majkom? Jesam. Majka, oglasi se čula sa Nenadom kad sam ja otišla u karantinu. Nek se oglasi. Oglasi se, to mi je jako bitno. Nek se oglasi. A ja ću da vidim večeras, to je ujutru, šta si ti ispred radila. I da vidim šta je tvoja majka sve rekla. Tako je. Ja nemam problem s tim. Pa ja nemam problem s tim. Jer ja ništa. Mi nemamo više nikakav problem. Sve smo rešili. Ja rešili. Tako je. A ja sad radim šta hoću. Aha. Da. Ajde, ajde.